U selu Manastirica pušten je u saobraćajno putni pravac i sređen je teren za mali fudbal. Sledi prilog. Stvarno veliko zadovoljstvo i čast da sam ovde sa vama, da sam eto ja i ispred puteva Srbije nešto učinio za vas, ali je to sve deo programa Vlade Republike Srbije koji ima za zadatak da sva ovakva ili slična mesta spoji i izgradi kroz neke moderne i savremene saobraćajnice. Mislim da će taj program biti nastavljen u narednom periodu, da ćemo ovakve ili slične manifestacije imati prilike i u buduće da gledamo, da se sastavimo za ovako, na ovako lepim i pravim razlozima, da smo tu zajedno i da jednostavno radimo neke prave stvari za sve vas. Hvala vam još jedan put i nadam se da ćemo se opet gledati u opštini Petrovac. Ovo nije prvi put da sam ja ovde sa vama. Pre svega želim sve da vas pozdravim. Danas smo ovde u Manastirici da slavimo još jednu u nizu pobeda opštine Petrovac na Mlavi. Pre svega želim da se zahvalim Vladi Republike Srbije, naravno predsjedniku Republike Srbije, ali pre svega takođe našem velikom prijatelju, našem gostu, izvršnom direktoru Puteva Srbije. Mi kao opština znamo da imamo puno sela, da imamo grad, da imamo mnogo problema i mi moramo da se razvijamo, a možemo da se razvijamo samo ako imamo prijatelje. Smatram da smo u ovoj godini mnogo toga uradili, baš mnogo toga, ali to ne treba da bude stavka na koju treba da se oslanjamo, nego da preuzmemo odgovornost da i u sledećoj godini, ako je moguće, još više uradimo za opštinu Petrovac na Mlavi. Ovu priliku koristim da kažem da u toku, u narednih 15 dana počet će radovi na sanaciji vodotoka prvog i sanaciji vodotoka drugog reda, pa se zahvaljujem Vladi Republike Srbije i Kancelariji za javne ulaganja. Takođe počinje rekonstrukcija mosta u Petrovcu kod bolnice koji je kičma opštine Petrovac na Mlavi. U nadi da ćemo i u sledećoj godini raditi odgovorno, onako kako je to u najboljem interesu građana opštine Petrovac na Mlavi, ja vas sve pozdravljam i očekujem da se dugo, dugo godina služimo ovim putem, ali i da nastavimo ono što smo obećali, a to je put prema Mustapiću i sve ono što smo se dogovorili da uradimo za selo Manastirica u narednom periodu. Evo, godinu za godinom mi dokazujemo da ostvarujemo rezultate i da radimo. To ne bismo mogli sami bez predsjednika Republike koji je ovde bio 2009. godine. Ja mislim kada imaće sada otvoren poziv da ponovo dođe da poseti Manastiricu i da vidi da se mi trudimo da radimo malo manje od njega, ali se trudimo da budemo tu blizu.